Dobro jutro, dragi posetioci, pratioci, Igorovi. Evo, Igor i ja smo napravili malu pauzu. Počeli smo da proređujemo breskve. I dan je idealan za to. Ima malo oblaka, zaklanjaju sunce, tako da... Inače, u ovo vreme ranijih godina proređivali smo breskve po najvećim vrućinama. I ovo je inače jako mukotrpan posao što se tiče breskvi svih sorti. A ovo je najpoznija, ona zadnja jesenja koju evo sada proređujemo idealne veličine. Ali planiramo na jesen da je povadimo zato što je već njoj dozvonilo vreme trajanja. I imamo u planu da produžimo kajsije koje su odmah ovde do ovih breskvi. I tu ima hektar i 20 ari kajsija, pa će kad se ovo povadi i kad budemo zasadili još ovde kajsija, bit će negde malo više od hektar i po. Jer imamo u planu pravljenje mašine za branje kajsija. Nadam se da će to uskoro da se počne, pa će biti mnogo lakše. Nećemo zavisiti od berača. Bar se nadam. Projekat je već urađen. Mora ovako da se proređuje, jer bi u suprotnom ostali klikeri. Bila bi izuzetno sitna, dosta bi toga opalo, ne bi bilo kvalitetne breskve. Već sam pričala da mnogi Beograđani, gde mi inače prodajemo breskve i ostalo voće, često pitaju, a čime ih prskate kad su ovako krupne? I onda sam ja rešila da razbijem te predrasude, da se prskanjem postiže krupnoća bilo kog koštunjavog voća, a kamoli breskve. Znači, to proređivanjem tako što se svaka grana očisti od viška breskvi. Ostavi se dovoljno mesta da one komotno rastu i tako se postiže određena krupnoća. Znači, isključivo proređivanjem, a ne prskanjem. Naravno, prska se od određenih bolesti koje napadaju svo voće, pa čak i ono divlje, a nekmoli kalemljeno, koje je dosta nežnije od divljeg i osjetljivije na bolesti. Ali se vodi računa o karenci, jer prvi mi to voće jedemo ovde u voćnjaku, dok ga beremo i malte ne ga i ne peremo. A nekmoli neko ko će u Beogradu kupiti i dati svom detetu ili unučetu ili već kako, i da rizikujemo da se razbole, a znaju gde su kupili. To bi bilo što se toga tiče proređivanja breskvi. Težak je posao, zato mnogi izbjegavaju da sade breskvu, jer možete vi naći relativno lako ko će vam da platite i ko će da vam očisti breskvu, da je proredi, ali to treba znati. Znači, na dužinu grančice ide i proređivanje. Znači, ako je grana kraća, ostavi se 3 do 4 breskve, jer kad poraste, to je skoro kilo. I grana ne može da izdrži i puca, lomi se. Znači, što više skinete, to krupnija breskva i grane se ne lome. Šta bi još moglo da vam kažem? Ne znam šta bi vas zanimalo. Sorta. Sorta je Somerset, najpoznija. Inače, imamo još neke sorte u drugim njivama. Fire Heaven. Sve su to engleski nazivi. Zatim Heaven. Izuzetno dobre sorte i sve se odvajaju od koštice. Veoma sočne. Široka upotrebna vrednost. Pre svega za jelo, mogu za džemove, mogu da se ostave u zamrzivač, mogu da se prave kompoti koji se prave izuzetno lako i jednostavno. U zamrzivač mogu da se ostave, ali ne treba ih držati dugo jer hoće da potamne, isto kao i kajsija. Može samo privremeno par dana i za jelo da se koriste ili da se kuva džem. Znači, hoće da potamne, za razliku recimo od kajsije, pa i ona isto ne može dugo u zamrzivaču da stoji. Najbolje je od svežeg voća kuvati bilo šta i praviti bilo šta. Teška je i rezidba, zatim kupljenje granja. Srećom, eto, kupili smo taj tarup, pa nam on usitnjava granje. Inače smo se ranije
mučili i skupljali to granje ručno i sa onim traktorskim velikim vilama, pa smo to vukli na gomile, pa palili ili prikolicom iznosili, pa sam ja i pala sa prikolice, pa završila na urgentnom. I onda je suprug kupio tarup, da ja ne bi više stradala. I to tako lepo usitni to granje i ne moramo više, bar što se toga tiče, da se mučimo, ali ostaje skupljanje granja od trešanja, od kajsija, od svog tog voća koje se reže, ali šta je tu je, kad se time bavite, svesni ste da mora to da se radi. Za sada sve radimo sami, osim berbe kajsija. Dolaze nam mladi ljudi iz Beograda, tako da Igorove kolege rade kao mašine, snimit ćemo ih ovog leta, trebali smo i prošlog, zaslužili su. Dnevnice smo im bili tada u odnosu na druge povećali, ja sam ja rekla suprugu, ovakvu ekipu treba stvarno izdašno platiti i dobro hraniti, kvalitetnom hranom koju sami mi jedemo, pa i oni naravno. Tako da ćemo i ove godine da im povećamo dnevnice u odnosu na sve druge i obavezna hrana, sveža, zaslužili su, divni su, nema ih nigde na svetu kao što su oni. Stvarno rade posao ekstra. Pa to bi bilo to za ovaj kanal, ovaj put. Posjetite kanal, ispratite, lajkujte, dajte ideje šta sam ja propustila da vam kažem. Pozdrav od Igora i od njegove keve. Sad će i tata uskoro da nam se pridruži kad dođe s posla ili možda ode u neku drugu njivu. Ali bi iskoristila priliku, jedinstvenu možda. Neće Igor mene baš tako lako da snima. Dosadna sam ja. Pozdravila bi Zorino društvo, ekipu sa njenog kanala. Jedva čekam popodne da se čujemo. Nabrojaću nekoliko, ali ne mogu svih da se setim. Jagoda, Marina, Suada, ko još beše Igore? Iva, ima i Buba Savić. Ma svi ste divni, da, ministar, Mladen, svi ste divni i već mi nedostajete. Jedva čekam da se družimo tamo i da se sprdamo. Puno svolim, pozdrav od mene, izvinite što kašljem. Pirka neki vetrić pa mi je suvo grlo. Ćao društvo, čujemo se. Pozdrav.